Danas je veoma lep dan za meštane Velikog Gaja i sve ono što se obećavalo prethodnih godina, zadnjih decenija, gde nikad asfalt ovde nije bio, sve to pada u vodu, jer kada smo mi došli i kada je gospodin predsednik Aleksandar Vučić obećao da će raditi i graditi, mi smo samo sa velikom lakoćom pratimo njegov rad i gledamo da iz dana u dan bude sve bolje i bolje na našoj teritoriji opštine Plandište. Imamo utrban put, na njemu je, na nama je samo da sledimo njegove reči i njegove dana. Ispunjavamo obećanje, obećali smo asfaltiranje Serijne ulice u Velikom Gaju i to, kao što vidite, se dešava danas. Mi nastavljamo dalje sa krpljenjem udarnih rupa i već sada najavljujemo takođe put u baricama koji treba da se uradi. Dakle, svako naseljeno mesto na teritoriji opštine Plandište će imati zakrpljene udarne rupe, jer moramo da brinemo o bezbednosti saobraćaja, pre svega o bezbednosti samih vozača. Zaista mogu samo da pohvalim sve institucije da rade svi dobro svoj posao, da su uvek tu kad se edukuju, a mi kao lokalna samouprava gledamo da iz godine u godinu napravimo što više asfaltiranih ulica i da možemo time da se ponosimo.